Дойди. Ja ti kupio, poboriš. Lako se zajebavati kad ga nisi kupio, da? Kazo, je ti ga djeđa kupio, a? Pa se možete vaš kinje. To je djev, čoveče, to je mačina. Thank you.
toga je. Kako ti je? Zili, a da? A, sobo, sobo. A ne da mi se sad ekta. Ti mi na put, ne? Dika, daj da te snimi dok si tako zroštiljon. Ivane, si se napio? Ovo će biti gotovo prije nego one. Evo se prikaći. Dijane! A da Dijane ode sama doma, ti stavio šta je spati. Ne, a da Dijane bude doma, ali Dijane bude stavio. Pa ne, to je bolje. Pa ne, to ona prava kaj je. Dona, kada sam doma, to ne valja. Ostali je grubo ja. Panta, panta. Da se Da. Ne umari. Ah, da se mare, ti si pet. Ne, ne, ne. Da je mare, ti si pet. Krešo, zaštekalo je, prestali malo da, ajde, brani ga neka zeku. To za jutro je. Ne, ne, odila ti noća s kameru. Drži, družite. Ne, mi smo samo dobri prijatelji. Da, vidi se, vidi se. Snimit ćemo kako ste prijatelji. Gdje se? Pojića. Pojića. Evo, ja kao vidim. Pješ ovo ne piva, niš je pa te. Evo, prilika da je to. Daj, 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 daj,
kao se srami. Sikiru kurac si napravio. Da, da, ej. Šta si sad napravio? Šta je napravio, šta klonu tri razbiju, šta je napravio? Tako je slonu dalo me, jebeva leba. Jebe ti leba, slone, ode sa klopama. Ej,
Vi to dam kapu naša, a jebe kribe kapu. Još. Dobro.